Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u novo odmotavanje na kanalu televizije Vesti. Polako se bližimo kraju godine, tako da pored uobičajenog brojanja na početku ove i mnogih drugih emisija o tome koliko traje rat već dana na području Izraela, koliko traje rat na teritoriji Izraela, sad brojimo nekako i dane do nove godine. A kad se bliži nova godina, to je period u kome mogu dve stvari da se urade mimo uobičajenih. Jedna je da se prođe kroz to šta je najviše ostavilo utisak i šta je najznačajnija stvar u prethodnoj godini i šta se može očekivati da će se dešavati u narednoj godini. Pa ćemo tako i danas nekako mi, pored toga što ćemo proći kroz ove aktuelne stvari koje se kuvaju i dalje od rata u Ukrajini, rata u Izraelu, do još nekih spornih situacija. Pogledat ćemo malo i u budućnost da vidimo šta nas sledeće godine čeka, makar zbog tih predsjedničkih izbora i u Rusiji i u Americi. Gost emisije odmotavanja danas je diplomata u penziji Branko Branković. Dobar dan. Dobrodošli u odmotavanje. Evo, sad već 70 dana kako se ratuje u Izraelu, vidimo da su oni rekli da Amerikancima da se ne nadaju da ovo može da bude završeno pre nego za nekoliko meseci. Je li to prevazilazi sva očekivanja sveta kad je u sukobu? Sva očekivanja, ali ima nešto što, znate, ne možemo da prenebregnemo, što bi rekli. Mi računamo ovde oko 18.500 mrtvih za ti dva meseca. A koliko je u Ukrajini za 2,5 godine? Ni blizu. Prema tome, mora tačno da se zna i da se napravi razlika šta je i kako je. I što se tiče Ukrajine, verovatno ćemo posle o njoj, ali je činjenica da, moram da ponovim što sam već inače par puta rekao, mi stalno, kad je Bliski istok u pitanju, idemo da lečimo posledice. Što ne, što nije dobro. Mi moramo da vidimo šta je uzrok. I ne da je rezultat, mislim. Ne, da vidimo šta je uzrok. Uzrok je što 1948. godine nije stvorena i palestinska država. Posle toga, Izrael je vodio svoju politiku vodeći nekoliko ratova upravo protiv Arapa, ne toliko zbog svoje egzistencije. On kad je formiran i 1948. godine, mi smo ga kao Jugoslavija priznali među prvima, on je već sebi dobio, čak je postao i član Ujedinjenih nacija, ali je njegovo postojanje stalno, kako bih rekao, porede sa nečim što ja mislim da ne stoji. Jeste verbalno da su arapske zemlje i neki muslimani govorili, doduši Iran i dan danas to govori, da Izrael treba da ide u more, ali to nije bilo realno i ispostavilo se da to tako ne ide. Međutim, Izrael je, da li je iz tog straha ili zbog nečeg drugog, mi znamo šta je bilo i 1956. kad je Velika Britanija i ovi invazija na Egipat i dalje, pa šta je bilo 1967. kad je Izrael ušao, osvojio Sinaj, Golansku visoravan i tako. Drugim rečima, politika Izraela na Bliskom istoku je bila takva da nije ni jednog trenutka omogućavala da se tamo postigne bilo kakav mir, odnosno da se podjednako koliko je ovi Jevreji imaju prava na svoju državu Izrael, toliko i Palestinci koji zajednički s Jevrejima tu žive hiljadama godina. Šta je ta ideja koju zapravo i Ujedinjene nacije, koja je, koliko sam shvatio, prihvaćena u Ujedinjenim nacijima, ta ideja o dve države, kako je to zamišljeno u tehničkom smislu da funkcioniš? Je li to da na istom terenu stoje ovako i da je to istovremeno i Izrael i Palestina ili podeljeno po nekim oblastima? Ne, pazite, kakva je ideja da to bude tačno? Ne mogu da budu države i Izrael, to treba da budu dve države. Da se ne zavaravamo. Bio sam tamo kada smo mi PLO, to je Palestinska oslobodačka organizacija, koja je vodi Yasser Arafat, primili za posmatrača Ujedinjene nacije. Pazite, prvo to. Pa je onda kasnije, dan danas je Palestina država, odnosno ova oblast, kako je oni zovu, samoupravna, posmatrač u Ujedinjenim nacijama. Drugim rečima, da se vratimo na današnjicu, ja mislim da sve više, čak je i Blinken nedavno rekao, naravno Putin sad u ovom svom izlaganju, mora se formirati palestinska država na teritoriji gde žive Palestinci i da postoje dve
države, članice Ujedinjenih nacija i da krenu u pregovore i razgovore za svoju buduću, o budućnosti odnosa dve susedne zemlje. Trećega nema. Ima, moram da kažem, ja sam to isto pomenuo, nema 20-ak dana kako je Erdogan dao jedan izvanredan predlog. Pa je rekao, sve države koje podržavaju Izrael, s jedne strane, i sve države koje podržavaju Palestinu, s druge strane, treba da budu garanti budućeg sporazuma dve zemlje. Još nešto samo, izvinjavam se. Rezolucija Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, ne ova zadnja, nego ona prethodna, je jasno rekla u prvom operativnom paragrafu da je traži se humanitarno prekid vatre, da bi prerastao u stalni prekid vatre, a u 13. operativnom paragrafu je rečeno da se rešenje svega toga tamo, što se događa, može naći na bazi pregovora dve države, na što se misli Izrael i Palestina. Prema tome, podloga je tu. E, sad se postavlja pitanje ko, kako i na koji način će obezbediti pod jedan, da stanu sukobi, pod dva, da se krene u pregovore. Mada ja moram da vam kažem, znajući iz iskustva, da se uveliko vrše pregovori, o mnogo koje čemu, a nemojmo zaboraviti da je Xi Jinping nedavno bio u Vašingtonu, on je sigurno debelo porazgovarao i o Bliskom istoku, ne samo o Ukrajini. Da, ja sad, što kad ste spomenuli tu rezoluciju, to je rezolucija koja je, ona je usvojena tako u Generalnoj skupštini, ja, ali da nije obavezujuća. Obavezujuća bi bila u Savetu bezbednosti, gde je dva dana ranije ponovo odbačena, ovoga puta vetom samo Sjedinjenih Američkih Država. Ne, pobrkali ste. Rezolucija Saveta bezbednosti su nedelje, gde je samo Sjedinjene Američke Države dale veto, to je bilo posle ove rezolucije. E, bilo je umeđu vremenu još jedna, ali ona prva, mnogo značajnija, koja je ima... A onda još nije, on misli da su tu istu rezoluciju koja je dobila veto, da su hteli sada da je usvojili i ne, u to je sad još jedna skupština. I ona je usvojena. Ali ja govorim o jednoj prethodnoj koja je bila prvi korak da pokuša to sve da zaustavi. Naravno i to je... Ali pazite, kad ste pomenuli Savet bezbednosti i Sjedinjene Američke Države, glasanje gde je jedna zemlja samo veto dala Sjedinjene Američke Države, gde su se Britanci uzdržali, a Francuzi glasali za to, to jako mnogo govori. Govori da ono što se već na sve strane po stranoj štampi i kod nas priča, zbog svega toga što se događa, Evropa i jedan deo sveta može da očekuje veliki talas terorističkih napada. Zato su Britanci se uzdržali, a Francuzi glasali za. Francuzi su čak i najčešće prvi na udaru pa jesu, terorizma. Zato što oni imaju... Ko veze sa islamom. Ma da, ali mislim jeste, ali kako god saberete, najvažnije je, mislim, to je strašno. Niko da ne može ni lud čovek da poželi sada eskalaciju terorizma po celom svetu. Na sad idu božićni praznici i mislim da su policije svih zemalja zapada u posebnoj pozornosti ovih kažem, dana. Bile su i u Sjedinjenim Američkim Državama, pa se 11. septembra desilo ono. Prema tome, nema terorizam, nema granice, samo je najvažnije da se stvore uslovi da on nema, kako bih ja rekao, hranu da može da radi tako nešto. Jer kad počne znači, da radi, teško je sprečiti nekim... To znači da se vratimo na početak priče. Najvažnije je u ovom trenutku, pod jedan, da stane ovo na Bliskom istoku, ali moram da vam priznam, ja sam na početku rekao 18.500 mrtvih, preko 7.000 dece. To je nešto što se ne može zaboraviti. Izvinite, to je, kako bih rekao, nešto što ni neprijatelju ne smeš da poželiš. Tako da, kad se sve to sabere, ja mislim da je, koliko god su Sjedinjene Američke Države u podršci Izraelu, ubeđen sam da sve ovo što Izrael radi, Amerikanci za to nemaju, odnosno nemaju 100% podršku Amerikanaca. I Biden je evo sad skoro rekao da sve to što su uradili nije trebalo da urade, mislim ipak makar i verbalno, ali su rekli da nisu smeli toliko da idu u 18.500
hiljada mrtvih, a koliko je za dve godine kako, u Ukrajini. Kako je Biden rekao na tom nekom koktelu pre dva dana, da što se tiče Netanjahu, da on njega podržava i voli ga, ali da se ne slaže ni u čemu sa njim. Pa i da mu je to i lično rekao. Znate, mislim, to je malo čudno da tako nešto kaže, podržavam te, ali se ne slažem. Pa ne možeš ti ostaviti da li se sa Netanjahuom lično podržavaš, družiš i da li prijateljuješ. Ali ovo je država, ovo ne može tako da se ponaša. Ako se ne slaže s tim što radi, mora da mu ukine podršku. I da mu kaže, izvini, to ne možeš, nemaš podršku ako to radiš. Ali oni kao, radi ti šta hoćeš, ja se ne slažem, ali nije važno. Mislim, to je čista hipokrizija. Vjerojatno, Amerikanci polaze od ideje da njihova podrška Izraelu mora da postoji u svakom slučaju i da nema te stvari koje će Izrael uraditi, a da oni povuku svoju podršku, jer bi izgubili svoje pozicije na Bliskom istoku. Nije stvar samo Bliskog istoka, znate. Pozicije ili nepozicije, u Sjedinjenim Američkim Državama jevrejski lobi je izuzetno jak, u svakom pogledu. I finansijski, i politički, i kako hoćete uticajno. Kogod i u Hollywoodu. Da, kogod je pokušavao nešto od raznih kongresmena, ne da se suprostavi, nego da da stvari na čistac, ne samo u povodu ove krize, nego i ranije, taj više nije bio izabran za kongresmena. To je jasno ko dan bilo. Prema tome, i tu imate taj unutrašnji deo, a imamo izbore iduće godine, u Sjedinjenim Američkim Državama i svi se bore za svoje pozicije. Ne samo predsjednik, nego treba i kongres da bude, i republikanci i demokrate. Moraju da se izbore za nešto. A u zavisnosti od rješenja ove krize, ja vam kažem, mnogo će biti šarenija slika izabranih kongresmena u zavisnosti od toga kako i na koji način je jevrejski lobby u Sjedinjenim Američkim Državama zadovoljan rješenjem koje će se naći za ovaj sukob. A ovaj veto u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, koliko ne, sam shvatio... Ne, veto nije u Generalnoj skupštini. Ne, u Savetu bezbednosti, da. Koliko sam shvatio, opet su Amerikanci rekli da ne mogu to da podrže, jer se nigde ne spominje Hamas i ne osuđuje se Hamas. I pa, to je peti put da sa istim obrazloženjem oni odbijaju neku rezoluciju. Ali, pa, što ne ubaci tu rečenicu predlagači? Nisu samo oni. Prošle rezolucije su odbijali zbog toga i Velika Britanija i Francuska. Ranije, ono, na početku krize, nema o Hamasu ništa, tačka, doviđenja. Glasamo protiv. I u, ova rezolucija o kojoj sam ja govorio, gde se traži sve to, i tu su Izrael i Sjedinjene Američke Države, nemaju veto, ali su glasali ne, ali je 187 zemalja glasalo za, a samo je 10 bilo uzdržano. Prema tome, kad se sve to sabere, u pravu ste kad kažete da je taj veto Amerikanaca sada, oni nisu mogli drugačije. Koliko god da je Biden rekao ne slaže se s ovim, koliko god da je u ovom trenutku, dok se ne vidi kako i na koji način će biti rešavanje celog tog sukoba trenutno, i na koji način će izraelski lobi, odnosno jevrejski lobi u Americi biti zadovoljan tim rešenjem, zavisit će i ne samo spoljna politika, nego pre svega unutrašnja politika, zato što će u saglasnosti sa takvim rešenjima biti izabrani odgovarajući kongresmeni. Da, a što nisu ovi predlagači ubacili tu rečenicu, kad već peti put zbog iste rečenice ne prolazi rezolucija? Što nisu osudili i napad Hamasa od 7. oktobra, kažu brutalan teroristički čin, ubili 1200 ljudi? Pa sad, znate šta, politika... Jel bi to promenilo duh i ton i misiju rezolucije? Evo sad ako da vam kažem, sa ne bi to promenilo. Ne znam da li ste uspjeli da vidite, ima tome 15 dana. Bivši palestinski ambasador u Beogradu je bio na televiziji jednoj, da je ne spominjemo, koji je lepo i otvoreno rekao, Hamas nema veze sa Palestincima. To je izraelsko-američki proizvod da bi držao kontrolu u Gazi i pre svega u Gazi. Prema tome, a sad imate drugu stvar, navodno, ja kažem šta je čovjek rekao, da su oni u stvari gurnuti da urade ovaj prvi deo, ne bi li se za račun, da kažem uslovno rečeno, Sjedinjenih Američkih Država provocirao Iran ili bilo koja arapska zemlja da krene u sukob,
a pre svega Iran, koji je pretio mnogo što šta, kako bi otvorio vrata Sjedinjenim Američkim Državama da sa svojih nosača aviona u Sredozemnom moru i sve ono što je doveo tamo, jednostavno jednom za svagda našli razlog da Iran sravne sa zemljom sve njegove nuklearne kapacitete. To je u stvari bila bukvalna suština svega ovoga. I zato, pošto to i Rusi i Kinezi i svi odreda znaju da je to u stvari očigledno podmetnuto sa tim Hamasom, sa tim jednim delom tih, uslovno rečeno, Palestinaca, zato i nisu, ne prihvataju tako nešto. Zašto da osude nešto što nije proizvod ni Palestinaca, ni ovih drugih, nego je proizvod očigledno ali u međuvremenu se izgubila ta oštrica optužbi prema Iranu, da je Iran odgovoran za to. Ne, Iran nije, pazite. Ne, znamo Iran da nije, ali ni u međuvremenu su nikoga više ni ne optužuje da jeste. Pa zato što nisu uspeli da ga provociraju. Jer Iran je rekao, Iran, mi nismo, pazite, pozdravljamo, Iran, ali mi nemamo s tim. Iran i, pa nezapamćeno, evo, baz iz mog iskustva tolike godina, da u nekom takvom sukobu na Bliskom istoku arapske zemlje, šta? Ništa ne čujete od njih. Arapska liga se sastala jedanput. Egipat, zato što idu preko njegove teritorije kamioni, još po nešto kaže. Katar se, naravno, još uvek bori za to da dođe do toga. Da bude posrednik. On je taj neki koji je posrednik između Hamasa i ovi. Je li Katar Švajcarska Bliskog istoka? Malim? U tom smislu. Katar je, pa dobro, Švajcarska, ali u smislu neutralnosti neke da, među lokalnim. Da, ali je činjenica. Nemate, ja sam, prethodni sukobi su bili kompletno arapski svet je skočio na noge. I sada kako jeste narod u svim tim zemljama. Ja govorim o politici, govorim o vojsci, govorim o onome što može da utiče. Ali taj arapski svet jeste narod tu, ali je ovo što gledamo po Evropi, što gledamo u Sjedinjenim Američkim Državama, to ne možemo da nazovemo arapski svet, to je muslimanski svet koji je skočio, čak ne samo muslimani, da se ne zavaravamo. Nisu u Evropi i Evropljani koji nisu muslimani svi za ovakve stvari. Svi se zgražavaju i jeste grozno šta je Izrael uradio. I ne pominje se žaba pitanje genocida. Da se nešto razumemo, preko 6.000 dece pobiti tek tako. To tako ne može. To izvinite. Bez obzira šta je i to im nikad se neće biti, nikad im neće biti oprošteno. Netanjahu koji je više puta govorio i zvaničnici izraelske vojske da oni ne napadaju civile nego Hamasa, da Hamas žrtvuje civile postavljajući ih ispred sebe i oko sebe da bi izazvao upravo takvu reakciju. Znate šta, prvo da se vratimo na osnovno. Netanjahu je pred sam taj sukob bio već gotov da padne s vlasti. Njega ovaj sukob održava na vlasti. I normalno je da on hoće upravo da nađe, mislim da je to vrlo jeftin izgovor zbog čega su oni kao krenuli i uradili ovo što su sve uradili. Kao Hamas drži, kako se ono kaže, kao štit civile. Pa i da je tako, ne možeš da ga napadaš. Ne možeš da ga napadaš jer Hamas je izvršio na jedan napad i tačka. Ali ako Hamas ne bije iz, recimo, bolnica, iz dečijih ustanova, to nije tačno. Prema tome, jer Izraelci tvrde da jeste, da baš. Pa znate šta? Da baš na tim najspornijim mestima drže i lansere raketa i neke naoružane ljude. Ili sam, drugog čoveka Hamasa. Kako Izraelci vole da kažu uvek da su ubili drugog čoveka Hamasa. Na sve Hamasa, to treba da jure prvo. Uvek u ratnim sukobima jednu i drugu informaciju jedne i druge strane pod treba znak primiti sa velikom, velikom rezervom. Ali je činjenica, kad pogledate posljedice, da je strašno. 18.500 ljudi je poginulo za dva meseca, a opet se ja vraćam na to. Koliko je, ja ne znam da li je 2 ili 3 hiljade za dve godine rata u Ukrajini civila poginulo, izvinite. Da, tamo je baš drugačiji organizam. A šta je sada treba da bude na terenu cilj ovoga što se dešava ovog i dalje ratovanja? Ta 2 miliona ljudi, njih premeštaju, ajte sad na jug Gaze, ajte sad na sever, ajte sad, i sad veći deo njih živi zapravo u nekim šatorima
van tih gradova. Ja. Šta Izrael može da doživi kao trenutak u kome je ispunjen neki cilj pa da mogu da obustave se borbe? Ja ću vam reći nešto. Tu Izrael i mnogi ne igraju nikakvu ulogu. Tu igraju ulogu spoljne strane i velike sile. Zašto igraju ulogu? Vi ste videli već da je, kao što sam rekao, i Biden i ovaj njihov šef State Departmenta je osnovno rekao, a sve više se javlja glavna misao da je najhitnije potrebno formirati palestinsku državu, primiti Ujedinjene nacije da bi mogli sa Izraelom da razgovaraju kako treba i treba da razgovaraju i da postoje dve države. U ovom trenutku je najvažnije zaustaviti sukob. Tu veliku ulogu u ovom trenutku imaju Sjedinjene Američke Države. Međutim, vidjet ćemo, pošto Sjedinjene Američke Države, kao što sam rekao, nisu uspeli, odnosno Izrael sa ovim što radi, da izazove Iran kako bi oni završili sa Iranom, što su mislili. Jer, podsjetite se, ima godinu, dve, tri više kako Amerikanci stalno prete, a pre svega Izrael, da će onda napadne iranska nuklearna postrojenja i to im je bilo jedan od glavnih cilja. Neke rakete su, čini mi se, letele. Jeste, ali to je više bila kao opomena, ali je činjenica da su to hteli, ali nisu uspeli da isprovociraju i sad moraju da se snađu u ovoj situaciji šta i kako. Ne mogu da opravdaju 18.500 žrtava, ali moraju da nađu modus vivendi kako da se dođe do nekog rešenja. Prvi korak je svakako da se zaustavi. A šta je to što se može da zaustavi ako s jedne strane, ja mislim, Katar, i s druge strane, ne toliko Izrael koliko Amerikanci, uspeju da dogovore da se izvrše odmah razmena svih, uslovno rečeno, nisu zarobljenici nego taoci, što Izrael stalno govori. Idemo dokle god ne oslobodimo sve taoci. Dajmo jedni i drugi, da, pazite, Izrael ima preko 3.000 zatvorenih tamo. Ovi imaju koliko imaju, sve jedno. Izrael ima palestinaca zatvorenih kod sebe. Da. Pa o tome pričam. Neka je jedan ovde, sve jedno je. Prvi korak, ja mislim, na čemu se intenzivno radi je da se izvrši odmah razmena kako bi sve stalo. Ako Bog daj sveća junačka. Da, onda može dalje. I vi ste malo čas spomenuli da ste uvereni da se daleko od očiju javnosti neki ozbiljniji pregovori vode. Mi smo svi mislili da i kad je ovaj prekid vatre bio dogovoren, pa je trajao prvo 4 dana, pa produžen za 1, pa još 1, pa još 1. Mi smo mislili da je nešto ranije, da nije tad pregovaramo samo o tom primirju, nego i nešto dublje od toga, i da će primirje biti iskorišćeno kao izgovor da se prekine rat. Ali se to nije desilo. Nije bilo, ali nemojte da se ne zavaravamo. Crveni telefoni velikih sila rade intenzivno. To sigurno su i Vašington i Moskva na vezi. Peking bio je i rekao svoje šta je mislio Xi Jinping. Pazite, kad Xi Jinping, predsjednik Kine i predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, razgovara, to je prvo izuzetno dobro, izuzetno važno i oni ne razgovaraju o tome kako ja umem da kažem, neko popijemo viski, kako žena, kako deca, to ne. Oni su sigurno prešli kompletan od Ukrajine, Bliskog istoka, preko BRICS-a, pa nadalje i tako dalje. Tako da osnova je već postavljena u razgovorima velikih sila. Pitanje je naći odgovarajući, kako bih rekao, mehanizam, način. Znate, odgovarajući ekvilibrijom i odgovarajući način. Velike sile nikad niti gube, niti dobijaju. One uvek što god rade, rade na račun, odnosno za njih rade preko kojih oni rade. To da se ne zavaravamo. Prema tome, tu je Ukrajina. Imaju podizvođače, je li tako? A pa imaju, upravo, to je pravi izraz, podizvođače i sve to ide preko tuđih leđa. A dobro, ali ima Katar da šanse da nešto postigne, da kad se završi ovo na terenu, ova tragedija, da se napravi neki korak ka nečemu što bi bilo Katar, prihvatljivo i dugotrajnije rešenje? Nisam siguran da će to. Katar biti glavni, pošto je on, eto, u ime Hamasa razgovara. Ja mislim da će tu pre svega pojaviti ove veće arapske zemlje, pre svega Arapska liga i verovatno i Egipat, s tim što će za ove biti proksi možda i Rusija, razumete, s jedne strane, Amerikanci s druge, mada zbog Ukrajine,
Zašto je išao Kinez tamo? Zato što ako bi Biden razgovarao sa Putinom, to je kako mi u diplomatiji zovemo vrlo loša politička optika. On to ne sme sada razgovarati dok završi Ukrajinu. Dok je Putin zlikovac i diktator. Ali su i dalje i Lavrov i ovaj Blinken stalno na vezi. Pazite, mora da se zna jedno vrlo važno. Jedna važna stvar. Velike sile neće i rade sve što treba da ne uđu u direktni sukob. Pod jedan. Bez obzira ko koga podržava. Pod dva, ne do Bog nuklearni sukob. Do nuklearnog rata i do rata koji bi došao do velikih sila neće. One pregovaraju i nalaze modus vivendi za ono što jedna i druga žele, pa se nađe sredina. Ostalom, to je svojevremeno i veliki Kissinger napravio sve to. I detant, i napravio ono teoriju odvraćanja i tako dalje i tako dalje. Sada ne idemo u tu stranu. Da, baš ovaj nedavno je čovjek preminuo i znamo da posljednjih 6 mjeseci stalno se govorilo o Kissingeru, zato što je čovjek u 101. godini išao da posjeti kineskog predsjednika i to je navodno bila privatna posjeta. 6 mjeseci kasnije, eto, američkog i kineskog predsjednika na samitu. Je li to bilo povezano? Pošto su Amerikanci tvrdili da on ide tamo privatno, da nema Washington ništa s tim. Čim tvrde da je privatno, znajte da nije. Prema tome, to je tako. On je, jeste da nije imao nikakvu funkciju, ali zbog, uslovno rečeno, pedigreja koji on ima kad je u pitanju velika smirenja u svetu, rekao sam vam, detant, to je njegov proizvod, ono sporazum o neproliferaciji nuklearnog oružja, također njegov proizvod. Start 1, Start 2, to su dva sporazuma o strateškom nuklearnom naoružanju i sporazum na evropskom delu o ograničenjima konvencionalnog naoružanja. Prema tome, kad se sve sabere, on je čovjek koji zna šta i kako može da kaže nekom nešto. Naravno, došao je sa instrukcijama iz Sjedinjenih Američkih Država, ali je sigurno išao na nešto što je otvorilo vrata da Xi Jinping dođe posle u Vašingtonu. Da, vidjeli smo tokom prethodnih nekoliko godina da ovi okoreli Trumpovci, da ih tako nazovem, oni su Kissingera povremeno nazivali idiotom koji je kriv što je Kina sad toliko moćna. Kaže da on nije onda s njima šurovao, odnosno otoplio odnose, ne bismo mi sad imali problem sa Kinom kao najvećim konkurentom. Odmah da vam kažem, on je, ja sam veliki pobornik njega, čitao sam nekoliko puta njegovu doktorsku disertaciju i mnoge knjige koje je on napisao, ali on je u stvari glavni, pod navodnicama, krivac što nije došlo do sukoba velikih sila. Mi smo imali 63. godine kubansku krizu, da se ne zavaravamo. Za dlaku je falilo da dođe do sukoba. Pa je on ipak ovako ili onako uspevao. Ti upravo sa pozicijom, odnosno ponašanjem i raznim predlozima koje je on u okviru američke administracije davao, ponavljam, detant je njegovo beba, njegovo dete i naravno odvraćanje. Teorija odvraćanja, samo zarad gledalaca, ako mogu jednu reč da kažem. Teorija odvraćanja je ovako. Vi znate da je bilo godinama, ne znam, špijuni po Sovjetskom savezu, pa ih hapse, pa u Americi ruski, pa ih hapse, pa ih izmenjuju. On je rekao ovako, nemojte to da radite. Kad god napraviš nešto novo, suhoj ovakav, suhoj onakav, baci ga odmah u vazduh i kaži, slušaj, vidi šta imam, ako me napadneš da znaš šta me očekuje. Da. To je teorija odvraćanja. I kad smo zadnji put vidjeli, zadnjih 30 godina, razmenu špijuna? Nema više toga. Da, zašto ranije su mislili da će imati neko iznenađenje koje će da aktiviraju po potrebi u ratu, a njegova teorija je bolje da se zna za to iznenađenje. Ali to iznenađenje podrazumeva kad počne rat. A kad počne rat, gotovo je. On je zato bio protiv toga. E sad, kad smo već govorimo o velikim silama, vidjeli smo da je i predsjednik Putin juče, jel tako, se obraćao javnosti u tom svom godišnjem obraćanju, razgovarao je sa novinarima, sa građanima i nekoliko stvari važnih je spomenuo i u vezi sa ratom u Ukrajini i on je ono što ste i vi rekli. Rekao je da insistira na tome da se uoči razlika između toga šta se dešava u Gazi i šta se dešava u Ukrajini, pre svega kada je reč o broju žrtava.
Znate šta, Ukrajina je nešto sasvim deseto i zašto je sve to dole krenulo, bar to je moje mišljenje, Zapad na čelu s Amerikancima je praktično izgubio mnogo toga vezano za Ukrajinu. Prvo, Ukrajinu kao Ukrajinu je praktično izgubio, bez obzira što su juče doneli odluku u Evropskoj uniji da im otvore vrata da uđu u Evropsku uniju, bez obzira na to. I postavlja se pitanje šta je to novi svetski poredak koji treba da se rodi, a koji u ovom trenutku ko diktira? Zemlje BRICS-a. A zemlje BRICS-a znamo koje su. One su kazale, odnosno prezentirale su tri osnovna postulata ko hoće da gradi novi međunarodni poredak. Tačka 1, to je Lavrov dole u Južnoj Africi rekao, tačka 1, svaka zemlja treba da se bori za multipolarnost. Tačka 2, za demokratiju. I tačka 3, što je jedino stajalo u povelji Ujedinjenih nacija i u međunarodnom pravu, da se zemlje trećeg sveta moraju podići i na ekonomskom, političkom i drugom planu, a ne da imate u Africi užasno, neverovatno bogate zemlje prirodnim bogatstvima, a na prosječnom su štapu. I samo još nešto... Koje nemaju ništa od toga. Samo još nešto. Mi se ovde borimo sa izbeglicama. Izvinite, te izbeglice koje hoće evropske zemlje pogotovo da izbegnu, kao što je i Velika Britanija i Francuska, oni su bili kolonijalne sile. Kad su morale da se povuku, je došlo do dekolonizacije. Da su oni bili dovoljno mudri i da su u te zemlje krenuli sa investicijama da stvore tim zemljama mogućnost, jer imaju fantastične izvore, ne bi izbeglice dolazile. Ne bi bilo potrebe, da. Oni bi ostali u svojim zemljama. O tome se radi. Prema tome, bivše kolonijalne sile su glavni krivci za ovaj dolazak velikog broja izbeglica, jer su ti, pa videli smo, je li bio državni udar u Nigeru, u Burkini Faso, u Kongu, gde je bilo? Pa ti, vi kad saberete, ja sam imao prilike sa jednom delegacijom Skupštine da budem i u Burkini Faso. Ljudi, to je neverovatno, užasno bogata zemlja. Zlato, uranijum i sve ostalo, to je kad idete od aerodoma do tog velikog centra, to je sve udžerice sa raznim plehovima od ozgo. I ja moram da kažem još samo nešto. Doživeo sam nešto što, kad smo se odlazili, završila se konferencija i obično se snesemo dole na recepciju svoje kofere. I ovaj jedan na recepciji me glede i kaže, gospodine, jel možete vi da me metnete u ovaj kofer i da me iznesete iz ove zemlje? Ja sam bio, nisam imao reč da kažem. Zemlja bogata, prebogata, rudnim bogatstvom, na prosječnom štapu je. Gospodo iz ovih bivših kolonija, uradite sve što je trebalo da uradite u tim zemljama. Dosta ste ih 200-300 i više godina crpli i postali to što jeste, da vidite da će stati te kolone izbeglice. Sada spomenuli smo Putina i sad da bismo prošli kroz to što je on rekao, predlažem da sad vidimo u prilogu sabrane najznačajnije momente iz tog njegovog obraćanja, pa da vidimo šta je on to važno poručio svetu i da li svet treba da brine ili da se obraduje ili šta već. Rusija nije nameravala da kvari odnose ni sa kim, izjavio ruski predsjednik, a prema njegovim rečima Moskva je decenijama pokušavala da izgradi odnose sa Ukrajinom. Na pitanje kada će nastupiti mir, ruski predsjednik je istakao da će sukob biti završen kada ciljevi budu ispunjeni. Govorimo o neutralnom statusu Ukrajine, denacifikaciji i demilitarizaciji. U Kijevu su tvrdili da tamo nema nacista. Ali kada šef kijevske administracije aplaudira bivšem SS vojniku, nije li to znak nacifikacije? Što se tiče demilitarizacije Ukrajine, osim ako ne žele da se sporazumeju mirnim putem, moramo da preduzmemo neke mere uključujući vojnu akciju. Ali danas Ukrajina praktično proizvodi ništa. Oni su pokušavali da održe svoje proizvodne kapacitete, ali znate, zapravo su uvozili stvari besplatno. Ali znate, pre ili kasnije, doći će kraj. Putin je istakao da je činjenica da je situacija na frontu dugom 2000 km sve bolja, iako nema dovoljno oružja. On je još jednom rekao da Rusiji nije potreban novi talas mobilizacije. Putin je napomenuo da su u prvom talasu uspeli da regrutuju 300.000 ljudi.
Ovi ljudi se dobro bore. Njih 14 su postali heroji Rusije, rekao je Putin. U zoni borbenih dejstava nalazi se 244.000 mobilisanih, a ukupno na liniji fronta 617.000 ljudi. Ukrajina je objavila kontraofanzivu, ali oružane snage ove zemlje ništa nisu postigle. Oni šalju svoje ljude u uništenje. To govore i sami ukrajinski vojnici da je to put bez povratka. Protivničke snage gube znatno više vojnika nego mi. Problem je u tome što su u svojoj osnovi Rusi i Ukrajinci isti narod. Te je ovo što se danas dešava velika tragedija nalik na građanski rat. Predsjednik Putin je rekao da je Rusija spremna da gradi odnose sa Sjedinjenim Državama i Evropom, ali imperijalna politika smeta Vašingtonu. Prema njegovim rečima, uslovi za uspostavljanje odnosa biće stvoreni tek kada Vašington počne da poštuje druge zemlje i traži kompromise, umjesto što pribegava sankcijama. Putin od 2001. godine održava velike konferencije za novinare. Samo 2022. godine te konferencije nije bilo. Posljednji put direktna linija sa Putinom održana je 30. juna 2021. a trajala je 3 sata i 40 minuta. Dejan Siljević, televizija. Tako, vidjeli smo u prilogu neke od poruka Putina, vidjeli smo jedna koja je vjerojatno privukla najviše pažnje, to je odgovor na to pitanje kad će nastupiti mir, odnosno kraj rata u Ukrajini. I nemamo taj datum, ali imamo ponovljeno od prvog dana, kad budu ispunjeni ciljevi. Da, ali cilj je bio denacifikacija Ukrajine. To je glavni cilj. I naravno, sve to oko Ukrajine, samo jednom rečenicom da počnem, znate, Rusija je krenula vojskom da bi sprečila da Ukrajina krene vojskom na nju. Jer Minski sporazum je bio samo fasada, što je Merkelova pokazala i dokazala, da bi se Ukrajina naoružala i da krene uz pomoć NATO, ne trupa, nego NATO naoružanja i ovo što su inače do sada radili, da se skine Putin i da se rasparča Rusija. Mislim, to je bila jedna suluda ideja koju, mislim, to, ja ne znam koji je to analitičari, procenitelji i obaveštajci na zapadu mogli tako nešto da urade. Ne samo da to nisu mogli da uradi i ne može da se uradi, postoji još jedna stvar koju svi zaboravljaju. Od 1945. godine Rusija i Kina nikad nisu bile u ovakvim odnosima. Zar mislite, ko misli da bi Kina dozvolila? Jer su se doživljavali kao konkurenti na tržištu komunizma, komunističke ponude. Tako. To su već tempi pasati prošle, ali mislite da bi Kina ikad dozvolila kada gleda kako se Rusija rasparčava i da NATO dovede nuklearne naoružanje na granicu Kine? Pa to je... Mislim, to je toliko naivno, neozbiljno i neodgovorno bilo od strane Zapada da evo sada doživljavaju nešto što će jako mnogo da žale, jer međunarodni poredak koji se bazirao na mono, da ne kažem se sad i multipolarnosti, na monopolarnosti gdje Sjedinjene Američke Države komanduju svetom i paradom, to je gotovo. To, od toga više nema ništa. To se vidi na sve strane. Ali... Ono što je i Kissinger svojevremeno rekao, u svetu je najvažnije da se napravi i da dođe do odgovarajućeg balansa snaga, jer tada može da bude veliki mir. Što znači jedna i druga strana ima odgovarajuće mogućnosti i kapacitete da vodi politiku, ali da ne ulazi u rat. A će Ukrajinci sad ostati bez podrške finansijske i podrške u naoružanju? Vidimo prvo u Kongresu američkom nije prošao taj paket pomoći i za njih i za Izrael. Doduše, zvanični razlog je ograda ka Meksiku američka. Zato nisu dozvolili da se to usvoji. Juče Orban jeste izašao iz sale da pije kafu kad su donosili odluku o pristupanju, u nekom koraku, pristupanju Ukrajine Evropskoj uniji. Ne, u otvaranju postupka za Ukrajinu da može da priđe. Da, ali tu on nije stavio veto, nego je otišao da pije kafu. Ali jeste onemogućio 50 milijardi evra da bude... 50 miliona ne bi bilo ništa. Da. Da vam kažem... To je sprečio je...
Tako da, fali će para Ukrajini za ratovanje dalje? Pa, ili neće? Ne. Prvo, očigledno je, Putin nije rekao tek tako da će biti gotovo i bit će kraj, kako je sam rekao tome. Kad je Ukrajina u pitanju, prvo, opet moram samo Kissingeru da kažem, kad je počeo sukob, on je rekao, Rusija se mora teritorijalno zadovoljiti. To da vam bude jasno. Jer ovaj, gde je Rusija sad ušla, tu je, u Donbasu, to je preko 8 miliona Rusa, koje je Azov, to znači ona grupa nacista, maltretirala, ubijala i šikanirala. I zato je pravljen Minski sporazum da dođe do određene lokalne samouprave tamo i tako dalje. Prema tome, ja očekujem sledeće, da će ipak do toga da dođe, pošto će Ukrajinci da ostanu bez sredstava za rat i mogućnosti, s jedne strane. S druge strane, sa velikom žalošću moram da kažem da mi je mnogo žao šta se sve u Ukrajini desilo. Ajde što je i narod poginuo, ali kako je ona razrušena, to je pitaj Boga kako će se uraditi. Ali Ukrajina mora, kad to stane, u Kijevu da se raspišu izbori, da dođe, da se formiraju organi vlasti. Od skupštine, vlade, predsjednika i tako dalje. Ja tu drugo nešto očekujem. Kad su njima izbori? Ne znam kad će, ali sve jedno je, pazite, kad stane sukob, morat će prvo, jer tamo ne postoje nikakvi organi vlasti, sem ovaj Zelenski, čija je, skoro je bilo na ovim mrežama, čija je tašta njegove žene majka kupila za 5 miliona dolara vilu na egipatskoj obali. Prema tome, to je isto. E sad, ja lično mislim da se ne bih iznenadio da kada se ustroje organi vlasti u Ukrajini, da će se pokrenuti postupak da se organizuje referendum o pripajanju Ruskoj federaciji. To me ništa ne bi iznenadilo. Čitave Ukrajine ili samo... Pa ne, ne, ne. Ovo što je, to je već deo Rusije, tu nema šta. Da, oni će i glasati na ovim izborima za predsjednika. Naravno, a ja govorim Kijev i ono što će biti formiranje te vlasti o kojoj ja govorim u Kijevu. Da, ja se ne bih iznenadio da se pokrene postupak za referendum da se pripoje Rusiji. No, to je dosta čudno. Da li ćemo na terenu u ratnim dejstvima vidjeti neke promjene zbog predsjedničkih izbora u Rusiji, kad su oni u martu? Da li će Putinu biti važno? U mnogim drugim zemljama bi se očekivalo da se osvoji neki grad zbog potreba kampanje, recimo, na ovom ratištu. Pazite, Rusiji ne treba i Putinu kampanja, jer je on završio što je mislio. Vi, kad je da je Rusija htela da ide skroz, oni su mogli narednih 5 dana kad su došli u Donbas da dođu u Kijev. To nema se zavaravamo. Tu ništa Ukrajina ne bi mogla da uradi, bilo kakvo oružje i nešto drugo što bi mogla da nađe. Drugim rečima, Putinu ne treba ništa za izbore, jer on je svoje uradio. On je ušao u Donbas, to je zatvorio i on je u stvari samo sebe fortificirao. Tu Ukrajinci, ta takozvana kontraofanzivna, oni napadaju. Rusi su se tu namestili i brane se. Prema tome, ne treba Putinu još ništa. Nije on od početka svih tih sukoba rekao, e sad, naš cilj je, ne znam, Kijev, ne znam, ono, Bož sačuvaj. On je rekao, ovo je što je, to su uradili koliko ja vidim i Putinu za to ne treba, ali zato jako mnogo treba, samo ne znam ni kome sve, pred izbore u Americi. Pred izbore u Americi njima treba mnogo što šta i ja mislim da se sad prestrojavaju žestoko kako i na koji način, u stvari sve ovo što rade protiv Trumpa, oni su, ja mislim, potpuno naivno, u stvari mu čine uslugu. Čine mu uslugu sve što je protiv Trumpa. Mislio sam ovi demokrate. Prema tome, kad se to sve sabere, tamo će biti vrlo ozbiljna politička borba, naravno, s tim što ne znam šta je to što bi njima valjalo da ova ili ona strana dobije zbog toga. Ovo kad je rat na Bliskom istoku u pitanju, ne može ni jednom ni drugom da koristi, jer je prešlo sve granice tolerancije. I završetak tog rata ne može da bude nikako neka vrsta kredita bilo kom predstavniku
koji se kandiduje za predsednika. Za svakog je bolje da kaže da nema veze s tim nego da je... Čak bi mu bolje bilo, pa eto, Netanjahu je to radio. Da. I evo, sam kraj, vidjeli smo, nekako svet deluje nenormalan još od kad je počela korona, pa na ovamo nekako stalno neki događaji koji su... Deluju kao da smo u sred nekog zemljotresa koji i dalje traje još od korone. Hoće se završiti sledeće godine taj zemljotres na svetskoj političkoj sceni, da se uđe u neke uobičajenije, mirnije vode. Pa ja vam kažem, sve će zavisiti od toga kako i na koji način će sada, u stvari, uslovno rečeno, dva bloka. Blok zemalja ovoga BRICS-a, koji se povećava, jer je povećan za 6, plus toga 42 zemlje traže već prijem u BRICS, nova politika sa ove tri stvari o koje sam vam rekao, šta su njihovi postulati i na koji način će Sjedinjene Američke Države, pre svega i Zapad, da pokuša da sebe u to uglavi i adaptira, a da ostane, kako se to kaže, na visini zadatka, da ne bude da se kaže da su eto oni izgubili bilo šta. Jer najvažnije je za velike sile da one nikad ništa ne gube, ne dobijaju, nego gube oni preko čih leđa oni ratuju. Evo, dobili su nazad Argentinu, pošto su oni odustali. Novi predsednik je prvo što uradio, odustao je od BRICS-a, ukida valutu. Ima tu, ko zna šta je to i kako je. Pazite, to što je on odustao od BRICS-a, misli da će se brzo vratiti, to mu je veliki minus. Znate. A po društvenim mrežama je krenulo odmah da je njegova majka unuka Ante Pavelića. A to smo videli, da. Da, bom, to je već, da. Ali znate šta, Latinska Amerika, samo još jednu rečenicu, Latinska Amerika kreće. Nije ovo između Venezuele i ove Gvajane beznačajno. S tim što sutra mogu da očekujemo da će ponovo Argentina da krene da vidi šta sa Malvinskim ostrvima, koje su u stvari kolonija britanska. I to na 20.000 milja, a 82. je vođen rat tamo. Prema tome to polako, ali to pokazuje ovo sve što je BRICS rekao, ajmo zemlje trećeg sveta, ajmo vamo. Drugim rečima, ništa neće biti isto kao što je bilo. Da, i kad rekao ste to, fali Maradona da bi ta stvar bila efektnija, efektna na najviši mogući način. Ali dobro, isteklo vreme za naš razgovor. Najlepše hvala što ste danas gostovali emisiju Odmotavanje. Poštovani gledaoci, to je u Odmotavanju za danas sve. Vi i dalje ostanite uz kanal Televizije Vesti. Prijetno.